Ja uopšte ne znam da li se on obradovao danas kad me video, iako smo se dogovorili da je ovo gostovanje isključivo preko veze i da iz drugih razloga ne dolazi ovde. A zašto ne znam, to je zato što je on radio botoks i uopšte ne može da komunicira kako treba. Ne može da podigne obrve, ne može da mi namigne, ali nema veze. Ja ću se držati našeg prijateljstva. Sad šalu na stranu, malo čas sam rekla da je to jedna... Nije šala, nije šala, nemoj da se radiš sada, nije šala. Nije šala, čekaj da završi pod. Mladi gospodine. Dakle, rekli smo da je u pitanju jedna multitalentovana ličnost. S obzirom na to koliko je stvari uradio u poslednjih nekoliko godina, ja očekujem da će za jedno, tri, četiri godine možda i da se lansira u svemir. Do sada je uspeo da napiše knjigu, da vodi emisiju, priprema još nešto novo, da glumi u predstavi, da piše sjajne pesme za koje dobija i nagrade i itekako privlači pažnju javnosti. On je sada u medijskoj ilegali, ali učinio je izuzetak. Dobro nam došao, Nenade. Bolje vas našao. Zbunjila si me na samom početku, ali s obzirom na to i naravno dobar dan svim gledalcima, zbunjila si me na samom početku i baš zato što si me zbunjila na samom početku, iako si se naknadno izvadila, ja sam ti spremio jedan divan i lep poklon koji moraš odmah da otvoriš i da pokažeš gledalcima šta si to dobila od mene. O Bože, znajući tebe. Da prvo to prebrineš, a posle nešto lepo. Dakle, dragi gledalci, ja se unapred izvinjavam. Neki mišiju. Zato što znajući Nenad, da, možda će nešto da iskoči iz kutije, možda je nešto strašno. Neće. Kutija je predivna, lav. Samo kutija. Jel' tako? Da li je pametno vaditi to? Pa kako bih ti rekla pravi poklon? I šta piše na magnetu? Ima još. Ima još, sad ćemo da vidite. Sad ćete da vidite, ali o tom potom. Oprez, plavuša za volanom. Ja mislim da svi vole da vide plavušu za volanom. Posebno sa tom čašicom. To nećemo reći policiji. Samo da nas postrožili su sad kazne, nema da se vozi i da se pije, nikako. Pa to nikad nije ni moglo. Ja samo pijem, ja ne vozim. Nema više ono nijedno piće, znaš. To ti je najpametnija solucija u celoj toj samo socijalak. Ali u svakom slučaju hvala ti, oduševio si me, stvarno. Kaća, kako krenula te najavljuje, ono, s početka, ja sam mislila, stavio si botoks u ruke, nisi, sad ćeš da nas išamaraš ovdje, da nas ispresavijaš. Ali dobro je, pa se nije to desilo. Ne, stvarno sam, da ne bi bila šala, radio sam na botoksu, zato sam zapravo i ovako kamufliran sa naočarima. Pozdrav za moje doktorke Nenu i Natašu i nemojte me terati da pomeram obrve, to trenutno nije moguće. Pa to trenutno, koliko će da traje? Ne znam da li si ljut, da li si oduševljen, da li si iznenađen. Ne, evo, skinuću na oči, nije nikakav problem. E, hvala ti. Ja sam htjela da kažem gledaoci, on ima tako lepe oči. Stvarno bi bila šteta da ne vidimo te lepe oči. Mogu ja kompletno da se skinu, znaš da nije nikakav problem. To samo za društvene mreže. Vi pričate, a ja ću ovdje, da se modiramo, to nije problem. Da, idem i uz styling. Super, pa tebi da. Pa ništa, to je to. Da, foto session, jedan ovaj priči. Ukoliko hoćeš iskreno da ti odgovorim, reći ću ti užasno. Zašto? Ili simpatično, što bi Zorana rekla. To je nešto kad nisi ni dobro, nisi ni savršeno. A ako hoćeš da te slažem, nikad bolje. Ne da lažeš, nego samo istina. Ovdje samo istina. Pa nije promjena vremena, znaš kako vodolija. To ide ovako, sve raspoloženje varira, menja se i sekunde u sekunde, ali trudim se da to nekako držim pod kontrolom. Ako ja to ne držim pod kontrolom, tu su prijatelji da drže pod kontrolom mene ovako ludog i nenormalnog, ali snalazim se još uvijek. Dobro, to će biti još danas, od sutra kreće sunce, tako da će te vibracije biti sutra podignute. Hoće 100%. Da, frekvencija će biti bolja. E sad, ja sam pomenula, ja bih, moram odmah da krenem od te nagrade, pošto to je stvarno veliki uspeh, pogotovo za nekoga koja je relativno kratko u tom poslu. Napisao si tekst za pesmu i ta pesma je nagrađena ni manje ni više nego u Los Angelesu. Molim te, ispričaj nešto više o tome. Ja sam dobio samo mail da sam dobio tu nagradu, naravno zajedno sa Biljanom Obradović Bixi, i ja sam napisao samo ok, hvala. I vratio se u krevet i nastavio da spavam. Ja uopšte nisam shvatio značaj te nagrade. U pitanju je Akademija Music Awards i to je najbolja pesma za april mesec, kada je Balkan naravno u pitanju, što je meni zaista velika čast i zadovoljstvo, posebno iz tog razloga što si ti rekla, tek od nedavno pišem tekstove, mislim da je Vagon druga pesma koju sam ja napisao. E onda kad sam se probudio, onda sam shvatio zapravo
kakvu sam nagradu to dobio i bio sam zaista jako srećen, ali sam posebno bio raspoložen zato što nije to tek tako neka pesma, već je to pesma posvećena svim ženama koje su doživele određenu vrstu nasilja, tako da drago mi je to što neko i ko ne razume naš jezik je ipak prepoznao da tu ima još nešto osim same pesme. Dobro, talenat se uvek prepoznao na bilo kom jeziku. Da. Jeziku jeste. Ali interesantan je tajming, moram da primetim, s obzirom na to da se ovih dana mnogo priča o nasilju nad ženama. Imamo jedan ne tako svetao primjer na javnoj sceni i moramo da kažemo da je statistika stvarno problematična. Neću se osvrtati na taj primjer, reći ću samo da je za prva tri meseca ove godine u porodičnom nasilju ubijeno 10 žena. Što je stvarno veliki problem, samo nasilje nad ženama i zlostavljanje. Da, sad sam je zatekla tim ozbiljnim pitanjem, zato što smo mi navikli ovdje da se šalimo. Ali ja tu kao pojedinac i mi koji smo javne ličnosti ne možemo puno toga da uradimo, sem da koristimo svoje javno pojavljivanje i da na taj način negde skrenemo pažnju na sve to. Mislim da tim stvarima treba da se bavi državna institucija, ukoliko Naravno. Uopšte postoji u ovoj zemlji. Ako postoje državne institucije u ovoj zemlji, ja apelujem da se krene, da se rešavaju neke bitnije stvari u ovoj zemlji, a kasnije ćemo da popunjavamo rupe i da gradimo zgrade i te na vodi i ostalo sve što treba. To si lepo rekao. Isto si malo čas rekao da je pesma Vagon proistekla baš iz tih situacija. U kom trenutku si ti pisao tu pesmu? Kako uopšte došla inspiracija, nadahnuće ili kako god? Ja sam napisao nekoliko pesama. Prošli put smo gledali premijerno spot u pitanju Imperija, duet sa pevačicom nemačkog porekla Silvijom Jung. O, ja hvala, ću pokloniti sada Maxi single. Hvala najviše. A što se tiče pesme Vagon, došlo je... sve je došlo tako što sam ja doživao neke stvari u životu koje također nisu bile ni malo prijatne i roman koji upravo završavam i koji će uskoro ući u štampu. Sve je to nastalo, ta inspiracija, iz nekih možda ne baš tako prijatnih stvari. Tako da, što se Vagona tiče, mogu da kažem slobodno da sam i ja tu pesmu napisao, nećeš verovati, za nekih možda 10 minuta. Ali sam i ja bio neko ko je bio nadahnut nasiljem nadamnom, jer ne postoji samo fizičko nasilje, postoji i psihičko Naravno. Nasilje. Koje tako... uvek prati fizičko Absolutno, nasilje. Apsolutno, da. Tako da sve pesme koje pišem i koje ću pisati imaju negde naravno veze sa mojim životom, samo što se negde to preoblikuje za žensku interpretaciju, ukoliko naravno ne peva muškarac. Muška osoba, da. E sad, ono što sad smo malo se dotakli te teme kako si se ti uopšte obreo u pisanju pesama, a kasnije se ispostavila da su one našle put do svojih pevača. Ja bih sad malo da se osvrnemo i na ovaj posao koji radiš isti kao nas dve. Dakle, čujem da će i tu biti nekih novina i delimično si zbog toga u medijskoj legali. Da, ja sam najavio da sam u medijskoj legali i nikad više poziva za gostovanje nisam imao, tako da gledati, ja se zaista vama izvinjavam, ali u sljedeće dve nedelje morat ćete da me gledate na svim ostalim televizijama, pa ćemo onda da idemo u ilegalu. Znači još dve nedelje. Još dve nedelje, da. Dobro. Ja se izvinjavam, ali nije do mene. Što se tiče emisije... Bio si poziv koji se ne odbija. Ne, pozvao sam se, relativno pozvao sam se, nećemo da se lažemo, je li tako? Kom dade termin je već krenula sa ozbiljnim promjenama. Počeli smo sa novom sezonom, emitovane su do sada dve emisije. U prvoj gostovala Srna Lango, u drugoj Jelena Jevremović i radimo potpuno o novoj produkciji. U pitanju je Gentleman televizija ili ti televizija u džepu, tačnije tu aplikaciju preuzmeti, onda našu emisiju možete da gledate u telefonu, tako da sada ne postoji izgovor, našu emisiju možete da gledate u celom svetu i neću više da trpim nikakva opravdanja. Dobro, u redu. Ali šta je to novo od septembra? A od septembra su dve nove stvari. U pitanju je moja samostalna autorska emisija. I sada postoje tu dva naziva, pa se ja dvomim šta ću da uradim, da li da se zove Požuri polako ili da se zove Oprez voditelj ujeda. Tako da... Oprez, ja znam već. Oprez voditelj ujeda, to je to. Pa svi su mi rekli da je to interesantnije, Oprez voditelj ujeda. I već smo počeli polako sa pripremama nova predstava u pitanju sa
Jelicom Brestovac. Nekako su mi Jelice suđene, eto, i u Kola Madade predstavi Jelica Sretenović, ovde će biti Jelica Brestovac. Tako da, eto, septembra, moja autorska emisija i još jedna predstava. E, kad si rekao oprez voditelj ujeda, koliko je bitno u voditeljskom poslu, uslovno rečeno, da voditelj ujede? Nađemo na slučajeve kad voditelj krene u taj napad, da ova suprotna strana prosto neće da odgovori na ta ujedanje. Pa, ja sam dosta vežbao. Na samom početku karijere sam se ponašao onako kako i u privatnom životu, pa direktno prosto pitam čoveka i onda vidiš da taj neko baš i ne želi o tim stvarima da priča. E onda kako je vreme odmicalo, tako sam ja ispipao dobro teren gde radim, tako da gosti prosto nisu svesni kamera kada dođu kod Zorane i mene u emisiju i gde kažu neke stvari koje nisu zapravo ni planirali uopšte da kaže. Evo, Srna Lango je pričala, ne znam, i o bivšim muževima. Jelena Jevremović se dotakla prvi put teme kada njen bivši suprug u pitanju i takođe ti neki problemi i dotakla se naravno legendarnog, nažalost, već pokojnog Mikija Jevremovića. Tako da mi imamo tu neku, ne znam, moć, hemiju, neku energiju da prosto otvorimo gosti i da tek nakon emisije gosti kažu, joj, da li će ovo sve da ide? Pa naravno da će sve naravno da ide. A znaš što će sada ide? Iđe će pokrivalica koju si doneo. Pa ja, da vidimo... toga se najviše plašim. Jel da? Nekih je... E, ovo je stigla do Slovenije. Moja golišava fotografija je stigla do Slovenije. Da. Što znači? Što znači, golotinja se isplati, da. Golotinja vežba u teretani. Ovo si ti, da. Sa dobrom drugaricom, da. Naravno, ja jašam kao i uvek. Nije lako nasmejati ljude. To je definitivno teže nego... E, ovo je moja baka, koju pozdravljam ovom prilikom. Pozdravljam baku. Ovo sam ja kao baka. Kad si bio baka. Da, kad sam bio baka. Ovo si ti u parkiću, kad si bio dete. Odmaram na putu do Hrvatske. Hodajuća provokacija, naravno, kako drugačije. Ovo ne znam o čemu se radi sada. Ovo ne znam ko je. Ovo nisam ja. Ovo nisam ja. Ovo je moj trener Marinko. Tako ja vežbam. Pa dobro, boga mi, fino. Ovo je kolega Stevica. Nije ono što mislite. A otkud ti znaš šta mi mislimo? Pa imam i tu vrstu moći. Ovde sviram harmoniku. Ja, ovo je jedno vrlo interesantno tvoje izdanje. Ovo ja također ne znam o čemu se radi. Provokacija. Radi se o onome što si ti. To je provokacija. Ovo je lepo, fotko, ovo znam. Da, ovo je lepo, da. Moja dobra drugarica Dragana Mićalović i ja. Dakle, evo taj čuveni botoks, evo dokaz da sam radio. Zašto si se potrgao toj intervenciji? Ja se uopšte nisam šalila. Šta kažeš? Ja se nisam šalila, mi smo, poznato je, ti si o tome javno i pričao. Bile su i fotografije, bili u nekim emisijama da si ti uradio botoks. Da, i svi su se čudili zašto, da. Da, čudili su se. Mogu ja da budem među tima koji se čute? E, ali možemo ovako, da vas zamolim ja, da čujemo mi numeru Vagon, zato što smo pričale o njoj, je li to u redu, i onda da se vratimo u studiju sa nekim... Botoksiranje. Da, može. Da, može. Thank you.
novih gostiju. Ovde godinama sede žene slomljene do kostiju. U nepoznatom pravcu tako tužne putuju. Bez voljenog čoveka same svetom lutaju. Ma hajde više kreni iz ovog predivna je numera, sad smo imali priliku da čujemo i svi naši gledalci koji nisu, evo, prilike stvarno je i zaslužila nagradu na kraju krajeva. A ono o čemu smo isto pričali jeste baš o tom botoksu i rekli smo nastavit ćemo razgovor sa tim zašto si se ti opredelio za taj vid ulepšavanja i kakva su ti iskustva. Pa, fakturu ćete mi ispostaviti kasnije, samo da kažem da sam to uradio u Vrnjačkoj banji u medicinskom centru Merkur. Bio sam već tamo nekoliko puta i sada kada sam otišao na nekih 7 dana da se malo psihički odmorim, želeo sam da probam tretmane sa kojima do sad nisam imao prilike da se susrećem. Tako da sam poželao da radim botoks, iako za tim nisam imao neke pretirane potrebe, Zerona takođe, zato što su to tretmani negde koji su usko vezani za vas, za ženski pol. Ja sam hteo da dokažem da to nisu tretmani samo za žene i da botoks ne moraju da rade samo žene i da mi možemo da budemo... Da, i ne rade, i u kozmetičkoj i u toj generalnoj naravno, i da mi možemo da budemo lepši pol, da pariramo vama, zašto bi se vi zvale samo sve zbog lepote. Ti si breo od one dece što ako je drugo dete skočilo sa terase i ti ćeš da skočiš. Pa ja upravo nakon vaše emisije idem da skočim sa mosta. Pozdrav za Renata Grbića. Neka me čeka ispod da te čeka, ne da te ne čeka. Mi je gost ovde, on samo čeka tamo ko će da uskoči. Ali samo kratko ću da uozbiljim priču. Kada se uključi... Ne, ja moram da se smije. Ovako ću da pričam. Kada se odlučite za taj neki tretman, posebno tretman koji se radi na licu, morate zaista da obratite, ona se dalje sve nevjerovata, ja ću ovako kapuljaču da stavim, morate da obratite pažnju kome ćete zapravo da poklonite svoje poverenje, zato što ste svedoci da se botoks i svi ti tretmani rade i u kozmetičkim salonima i ko zna kakav materijal koriste, tako da ako želite da radite, radite, ali sa merom i kod profesionalaca. Sad može da se staviš. Ja ti dalje se, ali što je najgore, ja ću se setiti ovoga kad budem išla samo ulicom i počet ću da se smijem i na Katarininu, ono danas, to ću kasnije ispričati. Da, slobodno ispričaj, imaš moju dozvolu. E sad, pomenuli smo novu emisiju, pomenuli smo da ćeš, pretpostavljam, i dalje se baviti pisanjem tekstova. Bilo bi šteta s obzirom na to kako ti to lepo ide. Ali šta je sa glumom? Čuli smo za predstavu. Koliko sam razumela, stiže još jedna nova. Jeste, ali pre toga ću vas ja šokirati sa još jednom informacijom. Stiže još... Pa jedno 3-4 pesme planiram da objavim do leta meseca, ali jednu pesmu ću ja otpevati. Lično i personalno? Da. Ko će ti pozajmiti glas? Hoćeš ja da ti pozajmi? Nemoj molim te, ti ćeš pevati back vokale. Ovaj pesma se zove Zagrljaj u pokušaju. I jedva čekam da čujete tu pesmu, ali o tom potom. Ajde da ne bude ono pričao, pa od toga ništa. Da, mnogo rekao, a ništa uradio. Ajde da vidim ovo što je sigurno. Ono što je sigurno. Sigurno je, Bože, da li sam zapamtio ovako glup sa kapuljačom na glavi. 5. maja Lapovo, ko vama dade predstavu, Jelica Sretenović, Zorana Pajević, Nigor i neki tamo Nenad Škundrić.
se pojavljaju takođe u toj predstavi. I da ne zaboravim, moram da pozdravim mog najvećeg fana. U pitanju je Antić Nada, koja je rekla da će obavezno gledati ovu emisiju i koja mi uvek daje podršku i uvek sprema neke poklončiće za mene, tako da je ovo prilika da se ovako javno zahvalim za sve što je činila za mene. I to je uzročno posledična veza, tebi spremaju poklončiće, ti donosiš poklončiće. Može, ali reci mi nova predstava, to si zaboravio da mi kažeš. Pa, ne bih da otkrivam. Znaš, ono, skoči, kako se kaže, skoči? Prvo skoči pa kaže hop. Pa kaže, ti hoćeš da dođeš u stvari hop ponovo kod nas. Ja sam mislila da si ti već skočio. Ne, ja želim ponovo da... Ne, ja ću da skočim sa mosta, ali kada je predstava u pitanju, bit će sigurno komedija. Ne mogu, nisam još uvek spreman ja da se bavim, mada u ovoj predstavi, ko vama da daje predstavu, sam i drčan i bezobrazan i agresivan i sve ono što sam ja zapravo i privatno. Ali želim još malo da se igram na sceni, da još malo osetim te dase koje život znače kada je komedija u pitanju. Za nekih par dana se viđem s Jelicom Brestovac i tada ćemo definitivno znati u kom smeru će ići predstava i eto prilike da dođemo zajedno i da kažemo kako će se predstava zvati, o čemu će se zapravo raditi. Sve sam je to smislio, Katarina. Upravo sam htjela kažem, stavit ćemo ovde tri tačke i očekujemo te u nekom periodu narednom da dođeš u goste. Pa povedi nekog, pošto se sam pozivaš da dođeš da gostuješ, onda povedi. Pa mogu mamu ili baku. Može. I mamu i baku. Može, i mamu i baku. Eto, to je to. To je u redu. I samo da ne zaboravim, takođe 24. aprila, nećete verovati, ali šta da vam kažem, čuda se dešavaju, čuda su moguća. Ja kao džentlmen godine dodelit ću na jednoj manifestaciji nagradu dami godine. Tako da, eto, koliko god čudno zvučalo, Nenad Škundrić je džentlmen godine, tako da pozdrav svima. Pazi, voditelj ujeda. Hvala ti, Nenade. Hvala vam. Uvek je zadovoljstvo pričati s tobom. Naravno, i vidimo se koliko već... Fali neki aksesuar, ali to ćemo rešiti u privatnom aranžmanu za uz priču. Naravno, i vidimo se već u petak. Tako je. Vidimo se. Hvala ti puno za kraj. Da vidimo nešto, šta ima novo u Grandovoj kuhinji i šta ima inače novo, pa se vraćamo u studiju.